I pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Ovo je druga epizoda, s nama je moj brat Filip, ćemo vam kaži nešto. Dobro, to si, Odmah na početku greš, kao i sada ćemo uzeti malo drveca, trebamo naći ugalj. Idemo tu s drva. Dobro, dobre. Treba nam drva kako bi napravili kuću i pokušat ću da nađem villagers, evo. Ja trošim ovo. Ovo se brzo čeka. Ako je drveno se čeka. Ne, kako uzmeš mače na tebi još misliš, ide brže. Ajde bre, drva više. Mislim da je dovoljno. Super, cijel stek sa drva imamo. Evo skill. I tamo mi se učinilo da sam vidio nešto. Gdje? Ajde kuću. Samo da ti ne praviš. Da ne tražim ugalj da ću posle uraditi. Mogu si možda sa krampom drvenim. Neću. Da ovako ću. Treći drvo. Inače smo u verziji 1.8.1. Da. I možda ću prebaciti na 1.7.2 zato što vidim novo nešto malo secka, ne znam zašto. Čekaj na engleski, stavim na srpskom. Ovo su spoznali, ono. Gotovo. Video poboljšavanja. Pun ekran, oboci lepo isključi, evo tako. Sada meseca. Zaboravio sam da isključujem račun. Smanjim do kraja. A onda ja ostavio mi na miru igram. Duše igram na ovako. Znači da ne igram ono normalno. Nekad ne mogu baš toliko da nađem hrane, znate. Sada idem malo tamo da tražim nešto, da vidim gdje ću da pravim kuću. Dobro, očigledno ovdje se to cijelo polje završava. Ono kao neko malo strukte. I da, ja sam u prošloj epizodi napravio jednu harmu. Imao sam šećernu trsku i semeke. I sada ćemo ovdje negdje napraviti tu, pored vode, evo, ovdje. Tu ćemo napraviti kuću, super, imamo
barem 10 ova. Kako ćemo ću? Pa ne, ovako ću. Pa 6 ti stavio. Dobro. Tačno 6. Da. Ne brojim, nema veze kako stavim. Planiram u jednoj epizodi samo da napravimo dalje kuću na spratu. To će biti super. To kad imam dovoljno dugo do toga. To sad ćemo pravimo vratanca. Imaš vrata? Ne. Imaš tamo često? Imam u čestu, da zaboravio sam. Šta bi ti da znaš? Da ništa. I samo ne znam odakle mi ovaj skin kao žensko. Znači nemam pojma odakle mi ovaj skin. Na pacu. A da ja se nikad ne igram Minecraft, ne mrzim. Ale! Joj, pali smo. Nema da me zele, sad ne mogu nađem onu kuću. Nema. To je sad moj miš. Evo. Sad ću sve uzeti odavde jer se ja samo čas pisam. A moj drvnik. 100 godina ne mogu da čekam. Pa da, da. Dobro, u drvnovski su mi bilo čest. I krevetić. Sve ide s nama. Moram napraviti na to. Već 7 minuta snima. Ne, 2:25. Sad ima. Dobro, ima još vremena. A, moga, znači, još 10 minuta. To ću ostaviti, sorry, kasnije ću zapravo zoviti. Krov ću raditi od kamena, nikad nisam radio krov od kamena ili kuću, znate. Vidjet ću vam sad će to da liči. Vidim ja kako. Idi, imam pozadi, šalica. Eto moj baka Vjerko Grca. No pazi, ono malo stiskaš space, jer se mnogo čuje. Gotovo, nemaš drugom skill, pa nema. Uzmi i cepaj drugom. Dva. A jadno, brate, nema ništa. U stvari uzmi 2, 3. Ne treba nama samo za kuću drva. Koliko ja znam. Sabijamo. Evo da pogledam što. Uzmi brez, ne mogu. Samo poslije ne izgubiš. Uzmi što, bit će nam dovoljno. Još nekoliko. Da mi ste. Dobro, nije baš nešto prizgodno. Ja moram sad ruku. Ajde, da završamo epizodu. Ne treba nam više drva, ej. Čekaj. 10 miliona. A možda će ova epizoda biti u partu. Da. To je to, bato ne treba više. Ajmo još jedno. Ajde. Dobro, dobro, imat ćemo stack. Moram napraviti kameru sad. To je to. Da ćete vam kućicu. Brzo sadite drva. Super. Uzmi. Nego ne mogu se setim gdje sam stavio... Gdje
nisam stavio, ne bre, nisam stavio onu farmu. Prošli put sam uračio da pogledam video. Evo ga. Što si radi? Hajde ćemo pravimo od kamena. Mogu biti da ispraćaš kamen, pa da napraviš kamen i put. Moramo ovako. Moraš jedno više. Ili ne prolazi. Ajde napraviš, ne moram. Ne mora odmah. Što pre. Evo, pa nema. Još pa stavio sam vidio sam. Samo minut. Dobro. Sjećam ako se čuje moja baba nešto pitam. I ljudi, to je bio sve što se tiče ove epizode. Ako se svidio ovaj video, ostavite like, share i sub. Ćao!